Teodora Delić i Nenad Macanović Bebica uplovili su u vezu pre nekoliko nedelja, a nedavno su istu unapredili vrelom akcijom ispod pokrivača. Ljubavnicu sada gostovali u emisiji kod Marka Njuševića, Janjoša i Milene Kačavende, gde su govorili o Teodorinoj potencijalnoj trudnoći. Vi ste definitivno ozvaničili vezu, vodili ste ljubav, rekao je Janjoš. Janjoš je na vas ljubomoran jer on to nema, pa ga interesuje ova tema, dodala je Kačavenda. Može se i to očekivati jer ne mogu više da izdržim, rekao je Janjoš. Kočnice su popustile, izdržali smo mesec i nešto dana, rekao je Bebica. To je bio prirodan slet događaja. Ja sam na ulasku rekla da ne bih volela da imam takav klip, smatram da nije nešto preterano bilo. Ali tako smo želeli, napomenula je Teodora. Šta ako se desi da Teodora ostane u drugom stanju, pitao je Janjoš. Pazimo, tako da se neće desiti, rekao je Bebica. Kakvi su vam planovi za praznike, pitao je Janjoš. Trudimo se da izdržimo, ali ide mi se kući, kazao je Bebica. Ja sam već 5 godina van kuće za praznike i baš je teško. Nedostaje mi ćerka mnogo, rekao je Janjoš. Želim da poručim svojima da ih mnogo volim, istekla je Teodora.